Evo, iskoristili smo priliku, vanredno kolo Srpske lige grupe Zapad, u Topoli Karađorđe, dočekao ekipu Loznice, nekadašnji šef struke Karađorđe, sada trener Radničkog 1923, koji se trenutno nalazi na prvom mjestu u prvoj ligi Srbije. Gospodine Kovačeviću, krenuli ste prvo kolo, bilo je katastrofa, poraz kod kuće, a onda i pobjeda. I to tri. Jeste, pre svega pozdrav vama. Pre svega pozdrav moje Topoli, da kažem moje Topoli. Evo, poslije dužeg vremena sam ponovo tu, našao sam malo vremena danas da dođem, da ih, možda se kaže, obiđem, vidim, podržim danas protiv Loznice, da im poželim sve najbolje prvo. Pa jeste, nije dobro počelo, šta znam sad, ja uvijek gledam i slušam starije ljude, pa postoji ona, kaže, prvi mačići se u vodu bace. Tako je bilo i sa nama. Pa nemoguće je bilo da bude loše. 7 nedelja napornog rada, mnogo odricanja, mnogo posvećenosti svemu tome što smo radili i pravili. Nije bilo mogućnosti za neka, da kažem, ajde, zvučna ili, da kažem, velike pojačanja. Osnovili smo se na našu priču, mislim našu školu. Decu iz fudbalske škole Radnički, neafirmisane momke koji su imali strpljenja da čekaju do zadnjeg dana prelaznog roka, što nam se na kraju isplatilo. Znao sam i čvrsto sam verovao da će to da nam se vrati, ali iskreno da budemo ovako ova tri kola, sigurno ne. Evo da kažemo, dobro ste radili, međutim, fudbal je čudna igra, Radnički je za ovaj stepen takmičenja ozbiljan klub, međutim, u fudbalu treba mnoge kockice da se sklope da bi krenuli, pogotovo što ste vi, evo da kažemo, pobedili su bivše superligaše na strani Metalac u Gornjem Milanovcu i Jagodinu u Jagodini. Jeste, Radnički ima jedan strašan period, da kažem, posrtanja, da ne kažem, ajde po znak po navodu, mnogo loše i ružno reći, propadanje. Dolaskom tih novih momaka u klub, ljudi koji vole Radnički, došlo je, da kažem, do prevrata, do preokreta. Deo te priče sam i ja, normalno. Napravili smo strašnu, kažem, opet pozitivnu priču, svi zajedno, ono što se kaže, kragujevački, radnički, naš. Svi smo se stavili u odbranu, da kažem, Radničkog, svi smo bili, ono što se kaže, jesmo još uvijek vojnici Radničkog. Tri odlične, da kažem, utakmice. Pet datih, nijedan dat gol, što govori... Nijedan primljen, da. Pardon, pet datih, nijedan primljen, da. Što govori da tim polako, da kažem, već postaje pravi, da trpi, da kažem, pritisak, da ima neku, da kažem, moć i ima neke svoje zamisli, ima neku svoju čvrstinu, drugim rečima ima karakter. Evo da kažemo da ste vi u Topoli ostavili dobar trag gledano kroz trenerski posao, ali ono što sam primetio, dajete prilike igračima srpskih liga, to kod drugih klubova nije slučaj, a rezultati ipak su stišu. Pa ja imam hrabrosti. Ja imam hrabrosti i volim i želim da pružam šansu mladim, neafirmisanim igračima. Ja to drugačije malo nekako malo zovem, pa se našalim i kažem, ja volim da napojim ženog i da nahranim gladnog. Da obujem bosog i obučem golog. To su, da kažem, ti neki momci koji nisu imali prilike da se bave prvom ligom. Ja, da kažem, imam smelost, imam hrabrosti da se upustim u takve avanture, da kažem, po znaku navode avanture. Verujem u takve momke i oni mi to, ono što se kaže, obručke vraćaju. Ovo što je problem svakako, rad u svojoj sredini, mnogo vam je bilo lakše da ste radili u Topoli, dolazili ste iz Kragujevca, sad tu u Kragujevcu uvijek ima nekog trvenja, nekog nezadovoljstva. Kako je raditi u svojoj sredini, bez obzira što ste vi ostavili dugog traga kao igrač u Radničkom iz Kragujevca u vreme kad je igrao i daleko veći stepen takmičenja? Iskreno, ja tebe gledam kao prijatelj i uvijek imaš, da kažem, ta neka, da kažem, znakom navoda, neobično pitanje. Pod pitanje, da. Strašno teško. Mnogo mi je lakše bilo da putujem ovdje nekih 40 kusur kilometra, da odradim trening, da se vratim. Radnički je... I budete mirni ovako mali. Pa dobro, kažem, prividno mira. Mislim, u svakom klubu normalno trpiš pritisak rezultata toga što se zove rad u klubu i tako dalje. Uvijek ima, da kažem, opričnih mišljenja, ali to je mnogo lakše u Topoli nego u Radničkom. Ajde da kažem sad, Radnički je veliki klub i veliki problem. Neće me niko shvatiti pogrešno, ne želim nikom da se pravdam, ali u Radničkom mnogo ljudi ima gdje trebaš sve vrijeme, da kažem sve vrijeme, po znaku navoda da daješ objašnjenje. Na žeravici, idete na žeravici. Stalno si, ono što se kaže na onoj talandari, stalno guriš.
i svako moraš da kažem po znakom navoda, svako moraš da se pravdaš, po znakom navoda da se pravdaš, da kažeš zašto si to uradio tako, a ne ovako i tako dalje, tako da zašto je to sad ovako, a nije onako. Veliki klub, velike probleme. Ima li Radnički želju, a verovatno ima moći, tu je i prelazni rok zimski, ima li želju da stigne i do Super lige, s obzirom da je stadion nekih 20.000 gledalaca i da ima mogućnosti da se takmiče u višem stepenju takmičenja bez ikakvih posebnih? Bravo, gradska priča 200.000 stanovnika, ogroman broj navijača, ogromna podrška svih struktura gradskih. Stoji ta želja, ali objektivno govorimo sada, mislim, sam ubeđen i razgovaramo svakoga dana, ovo nam svima normalno prija. I lepo je kad si, ono što se kaže, na vrhu i kad gledaš dole ispod sebe i daj Bože da to potraje što duže. Daj Bože da mi budemo u situaciji da možemo da uđemo u višinak, ali mislim da smo sada i finansijski, a i igrački nemoćni za društvo najboljih. Iskreno. Hvala. Hvala vam puno.